blizu tamo. Huni prošli ove mijalari. Ovo se zove Klin, sa klinom se izbijam. Dragi moji gledatelji, evo vidite ovaj rusvaj, to je učinjeno zglobcom, s mojom malenkošću i sa ovim i onoj ženama i muškarcima koji su ono, ne da su kvaliteta, nego svaka čast. Svaka čast. Ej, Ljube. A ti ćeš? A, probudili su me, rekli da moram ići, ja mu neće. Mi sam popio dvije pivne. Alo, svi šta je ovo? Svi ja šta je ovo? A šta si se sad, digla si se, a? Da. Ništa se umiješ. Ovo nikad. Pogledaj ti koji smo mi rusvaj napravili. Ovo je ništa, jer smo očistili. Kad smo se tukli s onim kušinima. S ono, ono je pizuma. A, odlično. Trebalo, no, odlično. Trebalo je to napraviti. Trebalo je to napraviti. Odlično. Stari moj čovječe, šta ti je? Ali zora je, zora je. Nije zora. Je. A je, rano je. Rano je, rano. A daj, mi smo... Ja mislim da smo mi pre zoru išli leć. Znači, spavali smo nekakvih sigurno 5-6 sati. Je. Rano je, rano je, ali nije zora je. Da, nije zora, to je isto. Nije zora. Ne, nego je vrijeme, valjda ovaj... Ne znam, nijako je ura, šta znam, ja sam sad tu ono... Ne. Kako ti je bilo spavat? Lega sam i, pa vidi kad smo išli reći, ciknili smo svi, niko nije rič rekao. Znaš, obično se priča, ono... Da, da, ja sam znaš, kako vi, ono, idete pa pričate po ujutro, ko zna koliko, razumiš? Nisam imao snage. Jednostavno smo svi... Sve najbolje, stvarno ste nam dobro, ste nam došli. A tako je, prijatelj. Ja ću došli na te partije kad bude sati servise. Lipa moja. Budite dobri. I nije stvari izdržavanja, stvari kad će... Care. Drago mi je. Evo izvoliš ovoj. Nemoj zamjeriti nikome ništa. Ma kako ću zamjeriti? Da ne bi da ono... Pače, da pače, da kuće, da pače, da mače. Care, vidimo se vani. Ej. Je. Budi nam dobar, ostani ono što jesi i bit ćeš ovdje Dino. Drago mi je, ono, neopisivo. Radimo, napravite ovoga si... golfa jebem u jamu. Budemo, znaš da budemo. Hoćemo. Dino, Dino. Daćemo maksimum od sebe. Ono, pa bar ga nemojte do kraja, ali ga se trujte. Budemo, daćemo maksimum. Do zadnje sekunde. Pozdrav. Dino, Bog. Svaka čast i puno sreće. I tebi, prijatelji, i vama. U daljem radu.